sad imam posebnu čast i zadovoljstvo da mogu da konstatujem da sam na današnji gospodina Bogumila Stefanovića. Zahvaljujem predsednika stručnog grupa organizacije sudija Republičkog saveza Srbije. Gospodina Blažu Miloševića, generalnog sekretara ISA, profesora Tašu, predsednik organizacije trenera Kovog Saveza Regionalne Izvršnje, Bojana Stojanovića, predsednika stručne organizacije sudija RISA, da pozdravim rukovodstvo Lige, gospodina Lige, gospodina Stamenkovića, da pozdravim sve vas, sve predsednike klubova, normalne predsednike svih medija, i zato mi je čast što današnje konferencije prisustvuje i gospodin